Zavod za javno zdravlje Pirot u saradnji sa svim obrazovnim ustanovama u okrugu i ove godine sarađivao je u realizaciji nagradnog konkursa koji se tradicionalno organizuje u oktobru mesecu pravilne ishrane. Dodelom nagrada u osnovnoj školi Sveti Sava zaokružen je još jedan ciklus nagrađivanja najboljih na likovnom i literarnom konkursu namenjenom deci predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Ona je bila ovog puta vrlo jasna i nedvosmislena, a to je tema je pravilna ishrana, dostupna i pristupačna svima za svet bez gladi. Akcenat i fokus je na smanjenje broja gladnih ljudi u svetu i deca su na tu temu i pisala radove. Zavod za javno zdravlje ovom prilikom uručuje 3 nagrade mlađim osnovcima i 3 nagrade učenicima starih razreda za likovne radove, jednu nagradu namenjenu predškolcima i 2 literarne nagrade. Nagrađeni kažu da je tema bila inspiracija sama po sebi. Pa prvi put učestvujem u likovnom konkursu i za mene je bila inspirativna zato što se ja prvenstveno zdravo hranim. Želela sam to da pokažem i drugima i da je zdrava hrana jako bitna za sve i da svako treba da se zdravo hrani. Zdrava hrana je pristupačna svima i ne samo ljudima već i životinjama i zato na mom radu imamo i leptira i jednog zeku i dečaka, jer zdrava hrana je opet najbitnija za opstanak svih vrsta. Inspiracija moram da priznam na početku i nije bila, jer ipak je ova tema koja je dosta zastupljena u svetu, ali zaista dođe kada se više razmišlja o tome i na kraju sam jako zadovoljna idejom koju sam dobila. Direktorka Zavoda za javno zdravlje Pirot čestitala je nagrađenima i naglasila da je na najbolji mogući način obeležen Svetski dan hrane. Mi se trudimo da u tim promotivnim aktivnostima ističemo da je svaki dan upravo jako bitan i treba da bude posvećen zdravom načinu života. A zdrav način života podrazumeva mnogo toga, između ostalog i pravilnu ishranu. Zavod za javno zdravlje u okviru svog preventivno-obrazovnog rada već 15 godina radi sa učenicima 6. razreda na temu promocije zdravih stilova života i usvajanja zdravih navika. Puno pričamo o zdravlju, puno pričamo o bolesti, o tome kako ishrana može da doprinese većem zdravlju, ali i pojavi nekih bolesti kada budemo stari. Kažem, klica informacija o pravilnoj ishrani upravo im se u tom periodu usadi i niko od njih više na to ne gleda kao pre. Nagrađeni radovi već sutra biće prosleđeni Institutu za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut i učestvovaće na tradicionalnom republičkom konkursu.